ušao u svih. Rory, dodaj gas i postaćeš as. Hajde! Rory, automobil taj. Rory, od sveta je naj. Rory, automobil taj. Leteći Rory. Osvanuo je još jedan divan dan u Silverhatchu. Marša je čistila nered posle jučerašnje proslave. Kokosove ljuske, šećerna vuna, kakav nered. Više nam ne treba ova pumpa za balone. Gde da je stavim? Roleće je kao divan san, šta li će mi doneti ovaj dan? Dobro jutro, Marša. Dobro jutro i vama, gospodine. A da li vam se sviđa moj plišani meda? Osvojio sam ga na jučerašnjoj lutriji. Zove se Luigi. Gde su svi otišli? Evo Rorija. Taj Rory me stvarno izlučuje. Njegov motor ispušta previše dima. Recite Krsti da učini nešto u vezi s tim. A odmah, gospodine Karburator. Toto, golicaš me, Krsto, jako. Ne bi smeo da praviš toliko ulubljenja kad voziš. Ali neko je hteo da imitira moje hvatanje krivina. I zato je nastradao. Eto, ovo je popravljeno. Još samo da proverim navrtke na točkovima. Gde sam stavio ključ? Kud li se denuo? Gde je? Ne brini, Krsto, sve ću ih pobediti. I trka je moja. Hajde, drifteru, provežbajmo nekoliko krugova. Ti i ja. Upamtite dobro, šta pokvarite? Sami popravite. Kršto, gospodin Karburator traži da popraviš Roryjev prljavi motor. Ispušta previše dima. Možda je sada vreme da ispravam moje novo gorivo koje sam izmislio. Bravo, Maxime! Slušaj svoj motor. Da, slušaj me, ja sam najbrži auto u Silverhatchu, si. To je divno. Ponekad mi je dosadno da pobeđujem na svakoj trci. To je suviše lako za mene. Nagazit ću na moj skateboard. Uz ovo ja ću da postanem najbrzi trkač na stazi. Zdravo, Spasko. Zdravo. Došao si na vreme da me gledaš kako vozim moj novi super brzi skateboard. Spremno za pokret, zato žurim, moram da jurim. Spasko, pusti me, da prođem. Brzi, moraš da pogledaš u oba pravca pre nego što pređeš stazu. Da, dobro. Gledaj u oba pravca. Hvala, Spasko. Pomozi mi, Krsto, napuni me, nemam gorivo. A i mom motoru treba čišćenje. Trebalo bi da se bolje brineš o svom motoru i da prestaneš da juriš preko blatnjavih bara sve vreme. Ali ja volim da jurim preko blatnjavih bara. Da, znam da voliš. Ipak znam kako dok je očisti motor, napunit ću ga ovim umjesto običnim gorivom. Šta? Krofna? Ne, ovim specijalnim gorivom. Čim ga stavim, motor će prestati da ti dimi. Ali hoće li ići podjednako brzo? Možda čak i brže. A i bit ćeš puno zdraviji. Kao i ti, jer puno jedeš krofne, zar ne? Ali ja volim krofne. Možda malo i pretjerano, priznajem, ali... Dobro, hajde da napunimo ovu kantu. Imam prljave ruke i garavo čelo, ali radim bez muke. A ti tvrdiš da sam ja onaj kome treba štelovanje? I gde da stavim ovu bocu sa helijumom? Zajedno sa ovom. Gospodin Karburator traži da trka odmah počne, Rory. Očisti svoj motor. Wow, trka! O, požuri, Krsto! Sačekaj malo, Rory. Treba mi još malo vremena. Eto. Sad još samo treba da ti stavim moje specijalno gorivo i spreman si za pobedu. Pokazat ćemo mi njima. Hajde!
Maxi, ovo je Luigi, Luigi, ovo je Maxi, a gde je Rory? Krsto mu upravo stavlja novo motorno gorivo, gospodine Karburator. Mislim, kakvo god gorivo da ima, neće me pobediti. Da li sam napunjen gorivom, Krsto? Svakako da jesi, Rory. Sada izađi na stazu i pokaži im, sine. Krsto daske! Srećno, Rory! Otišao je. Brzo, da se popnem na toranj i gledam trku. Mislim ti... O ne! Napunio sam Rorija helijumom. O ne! Zaustavite trku! Zaustavite trku! Svi na startnu poziciju. Pazite na zelenu zastavu. Vidimo se na finišu, Rory. Jedan. Ako ti uspe da stigneš dobro sa novim gorivom. Pokazat ću ti, Maxi. Gledaj me kako polećem. Kreći! Zaustavite trku! Zaustavite... Hej! Šta mi se dešava? Ja letim! Pomoć! Ja letim! Hej, Rory! Trkaš se u vazduhu! Prekini trku, Marša! Prekini trku! Gde je Rory? On je gore, Krsto! Šta ste učinili sa mojim autom, a? Stavio sam mu gas za balone greškom. O, Bože! Spasko! Spasko, prati taj balon! Mislim auto! Spasko! Pomoć! Sve izgleda tako sićušno! Rory leti sve više i više. Valjda nije izgubljen. Možda Heli može da pomogne. Maša zove Heli, prijem. Ovo je hitan slučaj. Rory je odleteo. Možeš li da pomogneš, prijem? Daću sve od sebe. Heli s mesta poleće. Ostaću na drvetu celi dan. Nema šanse da me Rory pretrka ovde gore. Kako mi šargarepe? Rory, ne mogu da verujem. Ne brini, Rory, spustit ću te na tlo uz pomoć rotora. Hej! Uspeo si! Ja se lećem! Ne brini, Heli! Odavde ga mi preuzimamo! U redu! Dovuci Rory odmah! Hej! Kuće sam! Hvala Bogu što si čitav, Rory. Tako sam se zabrinuo. Vrlo si hrabar, Rory, i zato poklanjam ti Luigija da ti bude Amailija. Hvala, gospodin Karburator! Gotovo. Izvadio sam kantu sa gorivom. Rory, sada nema šanse da opet odletiš. Hvala Bogu na tome! Mislim da treba da smislimo drugi način da umanjimo dimljenje iz Roryjevog motora, ne? Potpuno se slažem. Ali ti, upamti da se pereš iza straničnih ogledala i da redovno čistiš motore, Rory. Hoću! Da, prestani! Ne! Ovaj Rory stvarno zna da me naljuti! Sada nisam jedini koji ispušta sav dim. Vreme za pokret, daj gas! I tako je Rory odjurio stazom, ostavljajući gospodina Karburatora da se odljuti. Nadajmo se da će se od sada Rory redovno kupati. Za Minimax televiziju obradio studio Clarion.